Godište, Vladimir? Godište sam, rođen sam 1994. godine, januara 10. Za svojih 29 godina trudim se da maksimalno iznesem svoju mladost u, da kažemo, dinamičnom načinu života u kojem živimo, eto, mi poljoprivrednici, i s toga gledam da to proizilazi na najbolji način. I kako ti ide? Pa za sada ide sve dobro, eto, trudimo se da maksimalno, što se kaže, potencijale iskoristimo koje nam pruža ovo poljoprivredno zemljište koje se nalazi u Vojvodini. Što se kaže, zemlja nam je Bogom dana, na nama je da to iskoristimo na adekvatan način. Pričat ćemo mi i o zemlji i o svemu, ali pošto smo ti i ja odabrali za ovaj naš prvi deo razgovora centar tvog sela, šta možeš da nam kažeš o ovom mestu, po čemu je ono prepoznatljivo? Pa ovo selo je prepoznatljivo po dosta svemu što možemo reći. Jedan od razloga je što, eto, selo, iako je malo, većina ljudi u Vojvodini zna gde se nalazi, zna, eto, po čemu smo i opšte poznati. Kao što vidite, ovde imamo i spomenik našeg poznatog Dragutina koji je oslobodio ovo selo od okupatora, koji je, evo, tu i dan danas, gde držimo ga, eto, njegovu statuu ispoštovanja, negujemo tradiciju u ovome selu koja je postojana, iako smo mala manjina, manjina smo sa velikim vrednostima i dobrim ljudima. Kako si ovo lepo rekao, ja verujem da će svi sada koji gledaju poželjeti da dođu u ovo selo. Inače, ti si odabrao da ovde ostaneš, da tu nastaviš, da živiš, da radiš. Kako su tvoji roditelji reagovali na to i da li se to očekivalo? Pa, roditelji su malo, da kažemo, čudno odreagovali, jer eto, očekivali su kao i svaki roditelj za svoje dete da to bude najbolje. Završio sam fakultet, kao što sam rekao, u Novom Sadu. Roditelji su očekivali da će to da bude već neko poslovanje u firmi, da će biti gradski život, da će biti neki način života, da kažemo, komforniji nego na selu. Ja iz nekih razloga, eto, da kažem, osjećam da u meni valjda gori ta vatra, da to treba da se na određeni način eksploatiše i da kažemo da mi više odgovara dinamičniji način života i da kažem da poslujem prvenstveno za sebe, da imam svoju slobodu i da ostvarujem neke veće benefite. S toga proizilazi sva ova moja motivacija koja jeste u mene. Kada si bio mali, da li su te roditelji, bake ili deke usmeravali ka tome da voliš i seoski život i poljoprivredu ili se to desilo umeđu vremenu negde u tvom odrastanju? Pa vidite ovako, kao i svaki roditelj u ovome selu gleda da pruži svoje deci, da kažemo, neki određeni komforan način života, što kaže, svako gleda najbolje za svoje dete. I naravno na selu, eto, okruženi smo prirodom i životinjama i nekako od malih mnogo, što se kaže, mi to gledamo, gledaju i naši roditelji, da mi kao deca to zavolimo, a s druge strane da na kraju pronađemo sebi najbolji, da kažemo, način života koji ćemo živjeti, da li to bilo u ovom selu ili negdje drugde. Ti si upisao fitomedicinu, zbog čega baš taj smer? Pa, upisao sam fitomedicinu jer gledao sam da ću se poljoprivrednom baviti, a s druge strane sam hteo da upijem, da kažemo, određeno znanje koje bih mogao primeniti. Fitomedicina je i, da kažemo, jedan od najtežih smerova na poljoprivrednom fakultetu, gde se, da kažemo, suvo znanje može pokupiti, a kada gledamo da je jedan od najtežih smerova, da kažemo da dolaze i najbolji studenti, pa sa druge strane, iako mi je bio cilj da svo to znanje koje mogu da pokupim, da eto, s druge strane, upoznam sve te kvalitetne ljude koji će posle kad tad mi biti cirkulisati u mome životu. Čime si se ti sve bavio do sada? Da li je to uvek bilo nešto što je vezano za poljoprivredu ili si možda pokušao da radiš neke druge poslove pa se negde usmerio ka ovoj grani? Pa uvek sam se kretao u tome da me održavala ta neka dinamika. Od malena sam počeo da se bavim poljoprivredom, a s druge strane trgovina me privlačila i gledajući sve to, hteo sam da povežem da i trgovina i ratarska proizvodnja mogu da budu u jednoj celini i da to lično primenim, da kažem, u mome poslovanju. Stoga me ta dinamika održava i tu sam gde ja sam, mogu reći, da sam zadovoljan. Naučio si da radiš sa ljudima. Da li ti je zbog toga lakše da obavljaš i ovaj posao možda i da li posećuješ neke sajmove, učestvuješ na nekim manifestacijama, koliko se angažuješ? Da, naravno. Što se tiče sajmova i svega, gledam da se angažuje maksimalno, jer bez edukacije mi ne možemo da ažuriramo sve te nove informacije koje se primenjaju u našoj proizvodnji. Stoga gledam da se krećem gde se kreću svi ti kvalitetni ljudi iz agrara, gde možemo da vršimo razmenu informacije, da pokupimo novo znanje, da naravno i održimo naše prijateljske odnose i da spojimo lepo i korisno.
Pomenula si sada lepo i korisno, a ja sam našim gledalcima još malo pre u najavi pomenula da ti ne dokazuješ da čovek može sve da postigne samo svojim radom, nego i svojom pojavom. Kako ti uspeš sve da stigneš? Pa, ja se uvek držim tako tim nekim stavom da iz zdravog tela proizilazi zdrav duh i onda gledam da reklama svog mog poslovanja može da bude ujedno, da kažemo, i lepa energija, lep komunikativan način govora i da kažemo da pozitivna energija, dobra energija, sva vrata otvara. Stoga gledam da ako ja stvorim neku pojavu gde može lep odraz lično mene, pa drugo i moga poslovanja da se pokaže drugima, ne vidim razlog da drugi ne bi hteli da pruže interese da rade sa mnom. Ja znam da si ti jedan veliki motivacioni govornik, ali to naši gledaoci do sada nisu znali, s tim što ćemo i mi kroz ovu epizodu ne samo pružiti neke informacije o modernom pristupu poljoprivredi, mladim poljoprivrednicima, novoj generaciji, nego ćemo im pričati o tome kako čovek zapravo treba da održi zdrav duh, da u tome istraje, da mu ništa nije teško i da se ni na šta ne žali i da ima prosto takve neke ružičaste misli, slobodno mogu da kažem. Pa hvala vam na tome, šta drugo mogu reći. Kakvo je tvoje razmišljanje, evo, kako ti, na primjer, vidiš život? Kako vidim lično svoj život? Pa ja vidim lično svoj život, život sa nekim određenim vrednostima, a to je da se stvori neka dobra, da kažemo, platforma, dobar temelj za porodicu gde bi imala svoju, da kažemo, pruženu egzistenciju, a po meni najveća vrednost jeste formirati porodicu, formirati sa adekvatnim načinom života, da imaš svoju slobodu, da imaš lepo poslovanje, da imaš lep način života, da imaš ljude oko tebe koji su zadovoljni sa tobom, da kažemo, konkretno, a ako sve to možeš usko da povežeš, ne vidim razlog da ti ne bi bio lično i zadovoljno srećan sa svim što imaš. Po meni najveća vrednost je, da kažemo, vrednost, eto, ljudi koje imamo oko sebe i porodice koje možemo da formiramo. I to je, po meni, nešto što svako treba da teži. Ali i da se čovek ne oslanja na druge, na neke druge faktore okolnosti, yes, nego isključivo na sebe i da se negde založi za svoje vreme, za svoj uloženi napor i trud i da će to sigurno uroditi plodom kad tad. Tako, jer sve na kraju, kažem, proizilazi iz nas, koliko god da se mi trudimo, ako se trudimo dovoljno, ako damo 100% sebe, ne vidim, eto, da kažemo, našu misiju da ne može biti ostvariva. Kada si ti to shvatio? Pa, da kažemo da nakon završetka svojih studija, tada sam počeo da ulazim u realan svet, u svet poslovanja, da kažemo da sam se počeo kretati mnogo više među ljudima, da je moje poslovanje postalo do neko u većem obimu i dinamičnije i onda, što se kaže, interakcija sa različitim tipovima razmišljanja, stvoriš i ti donekle neku strukturu svog razmišljanja da možda zaključi da zapravo jeste tako, da prvo sve proizilazi tebe, a ako obrađuje poljoprivredno zemljište, jer ja smatram da koliko god da je
da kažemo, znanje aktualno i prisutno, da je podjednako potrebno i iskustvo i mehanizacija da prati ovaj trend u kome se nalazimo, a to jeste da u što kraćem vremenskom roku i što manje, da kažem, utroška po jedinici rada imamo da bi ostvarili neke finansijske pozitivne rezultate. Vojvodina je inače poznata po tome da se ljudi bave ratarstvom, nekako je najviše ratara u ovom delu Srbije. Kako tebi za sada ide i šta sve postoji na tvojim njivama? Pa, za sada sve dobro ide, hvala Bogu, možemo reći. Trudimo se da ispratimo da su nam usevi, da kažemo, podjednako procentualno raspoređeni, da gledamo da je sve, da kažemo, za trećinu prisutno. Konkretno čime se ja bavim, koju proizvodnju trenutno na mom gazdinstvu, da kažemo, radim jeste da se koristi i uzgaja kukuruz, pšenica i suncokret. U planu nam je naravno da ubacimo i uljanu repicu koja sve postaje aktuelnija, pa ćemo vidjeti u daljem periodu da i to bude prisutno. Koja kultura se najbolje pokazala? Za sad je sve to relativno, jer naravno u poljoprivredi važi ono pravilo da to je svake godine si u prvom razredu. Evo, kod mene je isto tako, da kažemo, prisutno. Jedne godine pšenica se najbolje pokaže, druge godine kukuruz, treće godine suncokret. Tako da ništa nije merodavno. Po meni postoji to neko pravilo da se sve ravnomjerno rasporedi i da mi damo, kažemo, najbolje od sebe što možemo i da onda svevišnji faktor presudi koliko smo se potrudili. Taj svevišnji faktor su vremenske prilike. Jeste, vremenske prilike, tako je. Mi se potrudimo koliko je sa naše strane moguće i ostalo ostaje da kažemo da vremenske prilike budu adekvatne, iako ove godine su bile i vremenske neprilike i nepogode. Ne možemo da gledamo sve crno, nama je da gledamo da jedna godina nije presudna, da nastavimo sa pozitivnom ritmikom i da kažemo da ćemo se nadati boljem, da kažemo, učinkom i rezultatom u daljem periodu. Evo, kada pričamo o pšenici, verovatno je ona prioritet, je li tako, i kod vas. Kako je ona prošla i kako, u stvari, evo, da nam ti, kao neko koji je i stručnjak, završio si poljoprivredni fakultet, kako doći do dobrog prinosa? Pa, pšenica jeste najviše zastupljena u Vojvodini, može se reći. Do dobrog prinosa jeste da je bitno dobra primjena agrotehničkih mera, da kažemo da su vremenski uslovi adekvatni, da se sve to poklopi kako treba. Za pšenicu, kažemo sada, koja je posejana već, trenutno su aktuelne vremenske neprilike, ima dosta štetočina, vladaju glodari, svi to znaju, sve je to prisutno, svi se borimo protiv toga. I prisutno i prirodno. Prisutno i prirodno, tako je. Na nama je da gledamo, da suzbijemo koliko možemo, da vidimo šta će biti u proleće, da uradimo dodatne mere koje su potrebne i eto, da vidimo da su rezultati opet, da kažemo, donekle isto dobri kao i ove godine što su bili. Ove godine smo završili žetvu sa pozitivnim rezultatima. Cena, da kažemo, nije bila kakve smo se nadali, ali rezultati su bili dobri, prinosi su bili dobri, prosek je neke, da kažemo, i više nego očekivan, pa sad vidjet ćemo zadalje kako će se pokazati za sljedeću žetvu. Da li ti sve znaš kada je reč o poljoprivredi, o ratarstvu, ili se ipak konsultuješ sa nekim? Pa naravno, niko tu u poljoprivredi ne može da potvrdi lično za sebe da može da je informisan sa svim mogućim, da kažemo, informacijama i znanjem. Jednostavno, svi se konsultujemo sa svima i tako funkcioniše ova delatnost. Bez, naravno, mreže ljudi, bez, da kažemo, kvalitetnih ljudi koja imamo, da su to savjetodavne službe ili ljudi koji su u proizvodnji, jednostavno ne bi ni bili rezultati ovi koji su i kod mene lično. Tako da informišemo se, konsultujemo se sa svima, idemo na predavanja, pratimo trendove i primenjujemo ih. Svi znaju koliko je bitno da se ljudi udružuju, kako privatno, tako i poslovno, onda je naravno sve mnogo lakše, a i lepše je u društvu. Pa već kada o tome pričamo, da li si možda član nekog udruženja? Pa, za sada trenutno nisam član nekog udruženja. Moj neki interes da se formira, da kažemo, udruženje nekog mladih poljoprivrednika koji će, da kažemo, u ovom nekom području gdje se ja nalazim, da kažemo, fokusirati se na nas mlade, jer mislim da smo mi neka generacija koja sad ulazi u sve ove nove izazove i ako nismo ujedinjeni, mislim da ne možemo ni da pronalazimo neko rješenje koje će nam biti potrebno kada dođe to vreme. Tako da to je neki moj plan za buduće. Pomenuli smo pšenicu. Šta je još ostalo od kultura da spomenemo i koje su vrste u pitanju? Šta je najbolje za ovo ovdje područje? Pa, pored pšenice, kao što rekoh, bavim se proizvodnjom i kukuruza i suncokreta.
Najbolje, konkretno, finansijski gledano, bilo bi da je kukuruz idealan svake godine, da rodi svake godine i to bi bilo super svakome. Nažalost, nalazimo se u Vojvodini, u srednjem Banatu, gde su suše u poslednjoj deceniji, da kažemo, sve često prisutne i onda baš iz tih razloga ljudi smanjuju u sebe pod kukuruzima, fokusiraju se na pšenicu, ali eto, nažalost, prošlo je vreme kako je bilo i jednostavno gledamo da pozitivnije dolazi i da kukuruz se ne sme, da kažem, ukinuti 100%, da se ta proizvodnja mora održati, pa da eto, čekamo neke pozitivnije godine gde će i vremenske prilike ponovo biti, da kažemo, sa padavinama aktuelnije, gde će se prinosi ponovo vratiti kao što su bili ranije. A i kulture svakako prilagoditi ovim vremenskim promenama koje se dešavaju? Baš zato zbog te prilagodljivosti mi u planu, eto, da ubacim i uljanu repicu, jer kao što smo svesni, klima se menja, kako eto, ovde kod nas u Vojvodini, tako i globalno, i mi moramo da budemo adaptivni na te promene. Ne govore džabe da je adaptivnost ključ uspeha. Mi gledamo da smo adaptivni u skladu sa tim što nama dolazi u našoj proizvodnji i zato s toga eto, gledamo da ubacimo nove kulture i da menjamo rokove i setve, rokove i žetve, rokove tretiranja, rokove zaštite, kako bi ostvarili rezultate koje planiramo da imamo, a to su naravno maksimalni. Bez, da kažemo, dobro proseku poljoprivredi i bez ozbiljnih površina, teže je opstati kao konkurentna, da kažem, proizvodna jedinica, proizvođač neki, gde god da se nalaziš, ti moraš da si, to što sam spomenuo, okružen dobrim ljudima, dobrim timom, dobrim informacijama, dobrom mehanizacijom, ozbiljnim površinama, da si prisutan, da si aktivan i onda plod svega proizilazi da uspešno posluješ. Kada si se već opredelio za ovaj tvoj životni poziv, kada je posao u pitanju, šta ti je bio cilj na početku? Pa, cilj na početku jeste bio da pronađem ja sebe kao prvo, da ostvarim neko uspešno poslovanje. Nisam se nadao da će to baš biti konkretno poljoprivreda. Uvek sam mislio da će to biti opširnija neka tema, ali sam shvatio da možda lepša delatnost na planeti ni ne postoji čak od poljoprivrede, jer kada ti nešto posmatraš, kada ti nešto pratiš od načina klijanja, nicanja, da kažemo, pa do eto, formiranja finalnog proizvoda, da ti pratiš sve te stadijume, da ti utičeš na sve to i da taj plod koji koristiš, koji bude kvalitetan, koji bude u ozbiljnim, da kažemo, rezultatima, koristiš kao u svojoj finansijskoj dobiti, mislim da lepšeg osjećaja nema i mi, eto, ja sam lično eto, opredeljen da to bude ratarska proizvodnja i da pored svega toga eto, pridružim se i trgovini, a to je eto, da koristim trgovinu autopilot sistema gde putem mene možete doći eto, i do precizne navigacije. Tako da gledam da sam aktuelan i u ovim novim trendovima i da kažemo da sve se to može lepo propratiti. O tome ćemo pričati detaljnije malo kasnije, da ljudima približimo kakav je to modern pristup i kako je to biti poljoprivrednik u ova savremena vremena, s obzirom na to da nije isto, jer svi ljudi imaju predrasude, ne samo kada je u pitanju poljoprivreda, nego bilo šta, da se sve to radi kao što se nekada radilo. Međutim, dok se ne uđe u taj posao i dok se ne čuje šta je ono što drugi imaju da kažu i da se ne unapređuje, naravno, onda ne znamo ni kako to funkcioniše. Tako da ti si nam danas tu da nam pružiš te neke dodatne informacije i da priključimo što više ljudi, da se i oni upuste u to i da shvate da nije tako teško i naporno biti poljoprivrednik kao nekada. Nije teško biti poljoprivrednik, kao što vidite, mehanizacija je modernizovana, koji ljudi nisu u tome prisutni, smatra da je sve na dugme, poljoprivredi nije sve na dugme, a moraš da si konstantno budan, što bi se reklo, da ustaješ rano, da ležeš kasno kad su sezone poslovanja, da noćima se budiš, da razmišljaš o tome kakvi su tvoji postupci, da li su bili dobri, da li treba nešto da menjaš, jer bukvalno cijela godina ti zavisi od određenih poteza koji obavljaš u tim par mesecima, da kažemo, poslovanja gde je tretiranje nega i do skidanja useva. Tako da ako tu radiš prave poteze, cijela godina ti može biti prava. Ukoliko jedan potez omašiš, jednostavno cijela godina ti može posao otići u rasulo. Jednostavno u poljoprivredi se vreme ne vraća nazad kao i bilo kojoj drugoj delatnosti i s toga moraš da si budan i svestan svojih poteza koje obavljaš. A što si, eto, naravno spomenula, tradicionalnost u poljoprivredi ne važi, jednostavno svaka godina je zasebna za sebe i ljudi moraju
moraju da menjaju svoj način poslovanja iz godine u godinu na prilike koje nam dolaze, da li su to eto, uslovi vremenski koji se menjaju, da li su to cene koje se menjaju, cene troškova koje se menjaju, da kažem, rezultati gde se kakvi ostvaraju po terenima i tako dalje. Tako da promene su u poljoprivredi uvek dobro donele, samo ako se čine pametno i gledam da tradicionalno se ovde više ne primenjuje nego da se prate nove informacije, da se mi ažuriramo konstantno. Ti već to pokazuješ na svom primeru. Jasne. Iza nas se nalazi jedan deo samo tvoje mehanizacije, a ima toliko toga. Šta sve ti imaš od mehanizacije, koliko ti ona pomaže? I ono što te nisam pitala, a to je veoma bitno da znamo, ti nisi nastavio tradiciju ili jesi svoje porodice? Pa ja sam eto gledao da nastavim tradiciju, ali da uzdignem na, da kažemo, malo ozbiljniji nivo poslovanja. Moj otac je, da kažemo, prvi to započeo. Počeo je da radi i ratarstvo i stočarstvo. On je dan danas ostao u stočarstvu, bavi se stočarstvom, konkretno svinjogojstvom. Ja sam se prebacio da ostajem u ratarstvu. Iako smo podeljeni u dve grane, gledamo da to funkcioniše kao simbioza, jer po meni to je jedini, da kažemo, način da uspešno kao jedna celina i gazdinstvo možemo da poslujemo. Ah, kao što si spomenula, mehanizacija. Mehanizacija je, eto, može se primetiti da se prati trend, jer je tu poenta brzina poslovanja. Uz ovakve mehanizacije brzina poslovanja je dosta dobra i što obavljate u kraćem vremenskom roku, po meni prvenstveno interes je da obavim i moje u što kraćem vremenskom roku, a da pritom budem dostupan i za moje kooperantne saradnike, da njima obavim uslužno koliko god i u kojoj god vremenskoj potrebi da to bude bilo moguće, da bude izvodljivo, a eto, ja za sad postižem, što se kaže, na pozitivan način da svima to ostane, da kažemo, zadovoljeno po svačoj potrebi. Koje usluge sve ti radiš? Pa, konkretno, od setve do žetve mogu reći da se ja bavim uslugama i ljudi koji su, eto, ovde, da kažem, da li u ovom okruženju ili mesto okolo, pošto gledam da radim i, naravno, ne samo moje selo, moj lokalitet, nego, naravno, i okolna mesta. Ljudi znaju da sam ja dostupan, da na kvalitetan način pružim bilo kakvu vrstu usluga i da s toga, eto, za, da kažem, iz godine u godinu se to odražava na moj vid poslovanja. Dobra reklama ostala, kvalitetnu sliku pružam svima i ljudi imaju razlogu da me ponovo zovu. Poverenje je u svemu najbitnije, jest, tako i u poslu, jest, jer kada se, jest, nešto pokaže kao kvalitetno, tako odgovorno, ljudi se uvek tome vraćaju i, jest, naravno, evo, oni koji nisu znali, jest, sada ćemo da spomenemo kako oni tebe mogu da nađu, da te pozovu. Jeste. Pa, uvek se mogu odazvati na moje ime, naravno svi znaju, Vladimir Zokić, eto, broj telefona i sve to putem društvenih mreža i svega ostalog, ili na Facebooku ili na Instagramu. Gledam da forciram i taj digitalni marketing, da budem dostupan svima i ljudi su, eto, već asocirali na moje ime, da već to može biti, da kažemo, ime i odraz za kvalitetne usluge.